Mnogi sugrađani koriste aprilsko sunce kako bi uredili svoje bašte, okrečili dnevni boravak, ofarbali kapiju, nabacili fasadu. Samoizolaciju su neki Staropazovčani okrenuli u svoju korist. Okrečili, pripremili se za slavu, ali ako se bude mogu slaviti, ako ne, obavit ćemo to sa porodicom. Da li je to krečenje, uređivanje kuće, dvorište bilo planirano ili zbog toga što imate sad više vremena? Bilo je planirano. Ništa, sem malo po dvorištu i baštica. Ovi dana gužbe su i u farbarama. Niko ne želi da bude u kući po ceo dan i zato su građani rešili da urade poslove za koje obično nemaju dovoljno slobodnog vremena. Krečenje, farbanje ograda, fasade, postavljanje stiropora, potražnja je za maskama, za ovim rukavicama. Trudimo se da ispoštujemo svakog kupca, na kuću nosimo robu. Šta najčešće prodajete u vašoj prodavnici? Pa ove masne boje, farbe za krečenje, za unutra, za spolja, siropore, siropor lajsne. Ide svašta, ide auto boje. Snabdeveno spoljnim i unutrašnjim bojama, fasadom, lepkovima, materijalom i opremom je dobra, a ima i zaliha. Za one koji ne mogu lično doći u Staropazovačku tehnoboju u ulici Podunavskih partizanskih odreda 3, postoji i dostava na kućnu adresu uz prethodnu telefonsku poručbinu na 022-310-367. Na vama je samo da se odlučite odakle da krenete sa uređivanjem.